da se vratimo malo u zimu i da se malo podsjetimo lepih grupnih lovova na divlje svinje. U ovoj avanturi vodimo vas u selo Nikince u srce Srema na jedno lepo druženje i u jedan lep lov. Doručak, razgovor, pucketanje vatre i naravno mraz koji je toga jutra stezao zemlju pod našim nogama, bilo je i više nego dovoljno da poverujemo da će današnji lov biti dobar. Mi se danas nalazimo u sremskom selu u Nikincima, gde ćemo danas obaviti lov na predatore, a usput i na divlje svinje. Odziv lovaca fantastičan, kao što možete da vidite ovde iz priloženog, preko 100 lovaca će danas biti učesnici u ovom lovu. Mi se iskreno nadamo dobrom lovu, s obzirom da nam vreme ide na ruku, mraz, malo je magla, mada se iskreno nadamo da će biti malo povoljniji vremenski uslovi kroz nekih pola sata do sad, dok se svi lovci upišu, dok se obavi doručak, jel dok se malo svi upoznaju i ispričaju, jer se nisu videli već neko vreme. Gostiju ima sa svih strana, iz Zuba, iz Beograda, Aleksandrova, nema, dakle nema, da nekog ne izostavimo, da se izvinimo unapred. Mi ćemo sad polako da se preselimo do lovačkog doma kako bi se upisali danas jel u protokol da možemo obaviti sve ono zakonske procedure što kaže u skladu sa zakonom da se i ponašamo tako u lovu, da se dogovorimo sa ljudima kako će se danas loviti, šta i kako, da saslušamo domaćine koji će nam verovatno preneti i reći kako šta, pogon, doček, da se rasporedimo. I naravno, Bože zdravlja, da se svi živi zdravi vratimo iz ovog današnjeg lova. Naravno, da li će biti odstrel ili ne, to nikada i niko ne može da vam garantuje, jer kao što smo već ponovili, sve je to lov. Ne samo da greje, nego i miriše nešto lepo. Želim da vas pozdravim iz lovačkog društva Sloga Nikinci. Ja sam Mladen Ivanović, predstavnik ovog lovačkog društva. Danas ćemo loviti jedan deo šume zvani Bagrenjak, malo je gušći deo. Lovimo svinju, šakala i lisa. Znači, lovimo vepra, krmaču i nazime do 60 kila. Da vas zamolimo samo na bezbednost. Pošto se lovi lisica i šakal, molim vas, vodite računa da ne pomešate lisicu sa brakom ili sa nekim drugim psom. Nemojte da pomešate, ima crnih pasa, da ne pomešate da je nazim ili nešto drugo. Vodite računa i pucate u ono samo što vidite. Znači, nemojte, šuškalo je, činilo mi se ovako ili onako, u to nema pucanja. Vodite računa o bezbednosti, znači ima nas puno ovde učesnika u lovu i kada se svi vratimo ovde na broju, lov je uspeo. I da ništa ne bude, opet je lov uspeo. Pa ti si
druže moj. Ja, Bog te tvoj. Čujem za tebe. Dogovor je obavljen i polako smo se uputili ka lovištu. Evo trenutno se vozimo kroz Nikinačke šume u kojima je nekad bilo i evropskog jelena. Sada ga nažalost više nema, ali se nadamo da ćemo kroz neke planove u saradnji sa državom i sa Lovačkim savezom Srbije uspeti i ovo područje koje je inače idealno za tu vrstu divljači da naselimo ponovo jelena ovde. Magla se polako diže, sunce se probija, mi smo na putu, što kaže, ka svom odredištu. Raspored obavljen, sve dogovoreno, određenu grupu ljudi vode jedan čovek, određenu grupu ljudi vodi drugi čovek. Dat akcenat na bezbednost, da se strogo vodi računa, da se ne bi dešavali nemili događaj i da se puca isključivo jedinačnim zrnom, nikako tri u rede, taj metak najlakše zaluta. Voditi računa o psima, voditi računa o svemu, sve su ispoštovali, znači ljudi, nema greške. Svakako skidam kapu na tome. A mi polako pristižemo u lovište gde ćemo se parkirati, namestiti se, pa sad ko bude imao sreće imao, ko ne bude, ne bude. Vidjet ćemo na kraju rezime i svakako, opet ponavljam, sve to lov može i ovako, a može i onako. Sunce je lagano preuzimalo glavnu ulogu u današnjem filmu. Polako, ali sigurno, pred zracima koji daju život, magla se povlačila na samo njoj znano mesto, odakle će opet sačekati povoljan trenutak da osvoji ovu predivnu šumu. A do tada neka sunce vlada. Još koja reč i krećemo ka čekama, a ostalo je sve u Božijim rukama. Jedan po jedan lovac na komandu grupovođe ostaje na mestima koje su od strane organizatora ovoga lova predodređene za čekanje divljači u današnjem lovu. Predivni su ovi jutarnji mrazevi na samom početku zime. Sad, ni sam ne znam zašto,
Da li što smo mi željni te iste zime ili zbog dobrih lovova koji se uglavnom odigravaju u tom nekom zimskom periodu? Ostavljam vama da procenite. Zamišljen kraj, blizu granice sa susjednim lovištem, a mi smo odabrali da pokrivamo isti pa šta nam Bog da. Sad smo spremni. Postavljeni smo na mesto koje smo dobili u lovačkom domu, znači broj 85. Još pet lovaca ima iza nas postavljeno. Tako da kažem da smo na kraju kolone. Vrijeme polako kreće nama na ruku, magla se izdiže, mraz se topi, sunce se probije. Tako da sve što nam preostaje je da sedimo, čekamo i naravno da se uzdamo u lovačku sreću. Već smo na putu kao ovamo vidjeli jednog lepog šakala velikog. Dok smo se postavljali, već je bilo pucanja na nekoliko mjesta, čulo se iz daleka. Tako da se iskreno nadamo da je ovo već do sada uspeo lov. Samo čekamo, što bi rekli, da se truba oglasi za kraj, kako bi vidjeli šta smo konačno napravili i napravili rezime današnjeg druženje i današnjeg lova. Evo, psi se čuju iz daleka, morat ćemo malo da se isključimo, pa ćemo vam se javiti svakako na kraju priče. A stižu i momci iz pogona. Polako, ali sigurno. Iako je mraz popustio odavno i put se onako dobro raskaljao, oni nisu posustajali, rešili su da od današnjeg lova naprave jednu lepu priču za pamćenje. E, mlađo, nama trebaju neke informacije vezano za vaše društvo, za vašu sekciju. Koliko vam je lovište, s čim raspolažete u lovištu? Naše lovište prostire se na oko 4000 hektara. Što sela, što šume, što polja. Raspolažemo sa negde oko 33 člana. Imamo 4 podmatka i nemamo sad trenutno počasnih članova. Situacija sa divljači, vidim da raspolažete i sa visokom i niskom, ali ajde gledaocima da predočimo. Jeste, imamo visoku divljač, imamo divlje svinje, imamo srneću divljač, imamo i sitnu divljač, fazana, zeca, prepelicu i jerevisu. Inače, u Nikincima se nalazi i strelište na koje mi često dolazimo, treniramo, pucamo glinene golubove, karabini se upucavaju ovde. To nam je, što kaže, jedino strelište u udruženju koje inače i posjedujemo. Tamo vam je i lovački dom vaš. Da. Znači, to je jedan od retkih lovačkih domova, ja kažem, koji se nalazi u srcu lovišta. Tako je. Odvojeno od sela, pored šume, baš pravo prirodni ambijent. Odlična priča. Mi se tamo inače često družimo, završavamo obično sa nekim našim kuvanjima, druženjima, pucanjem i tako.
Kaži mi, kakvi ste bili ove godine sa svinjama? Ja sam bio u jednom lovu da je bilo mnogo više ostreljeno nego danas, ali... Bilo je svinja, ima svinja, svinje su većinom u prolazu kod nas, ali se trudimo da ih zadržavamo iznošenjem hrane. Znači, često iznosimo hranu, da li kukuruz, da li seno, to se trudimo i to naši pomladak najviše radi. A kaži mi, koliko imate pod šumom hektara? Sad tačno ne znam, ali mislim da imamo negde oko... preko 1000 hektara po šumu. Ja sam te da kažem, bar 25%. Da, tako. Lovište. Mađo, šta da ti kažem, da, hvala ti što si bio gost u današnjoj emisiji, što si nam dao sve bitne informacije da odemo, što kaže, kompletirani odavde, hvala iz ovog vašeg lovišta. Hvala vam što ste došli i vidimo se u narednom nekom periodu. Imali smo jednu lepu priliku, ali više sreće drugi put. Polako se povlačimo, skoro da ne kažem da smo i završili lov. Lovci idu ka nama, gornji doček koji je prošao iznad nas. Sad nas skupe po dogovoru. Dogovor je bio da se ne napušta mesto gde nas ostave. Mislim da smo ispoštovali sve procedure. Idemo nazad ka zbornom mestu da vidimo šta se desilo. Bilo je mnogo pucanja danas, ali svakako ćemo ispratiti. Ipak nije prošlo bez odstrela danas, jedno, ali vredno. Sa mnom danas, da kažemo, najsretniji mladi lovac u današnjem lovu ovde u Nikincima, kolega koji stoji pored mene, Branko, inače lovac iz Pambukovice. Branko je imao danas mnogo sreće u lovu i odstrelio najvećeg šakala, ali tako? Da. Znači, ti danas nisi džabe prešao put. Imao sam sreće, tačno. Odlično. Kaži mi, koliko imaš godina, koliko si godina lovac? 18 godina imam, tek sam sad dobio odobrenje za pušku, počeo sam da lovim, a idem u lov možda od 10. godine. Onda ti čestitam. Hvala. Svakako. Hvala. Inače, ti si član lovačkog udruženja UB, ili tako? Tam na UB, da. Tako je. Kako kod vas funkcionišu stvari? Pa sve zavisi, do lova i do svega, tačno imamo dosta i predatora i lisice, šakala, šakal se pojavio sad u zadnje vreme. Lovi se iz srna, selektivni odstrel srne ima, fazana, zeca, prepelice, tako, jarebicu nemamo. Jarebica je svuda problem, svuda je deficit. Da, sad su uradili prihvatilište, ali slabo nešto, ne napredi baš nebo. Kaži mi, kad si već tu, šta najviše voliš da loviš? A najviše volim da lovim lisicu, imamo terijere i najviše to volim. A ide mi ovako stalno, nijednu nedelju nisam propustio. Znači, ljubav prema lovu. Ljubav prema lovu. Zatrovan od malih nogu. Od malih nogu, otac, brat, ja. Znači, porodična tradicija, da. To je bitno. Ovde si ti danas imao jednu lepu sreću, ostrelio si jednog lepog šakala.
dobio si jednu nagradu ovdje od domaćina. Da. To se zahvaljujem mnogo domaćinu, lovačkom udruženju Nikinci. Dobar lov danas bio. Pa meni bilo lepo. Prvi put sam imao šansu da vidim šakala i da pucam na njega. Znači, jedan od jedan? Od jedan od jedan, da. A ja ti se zahvaljujem što si bio gost danas u mojoj emisiji, a nadam se da ćemo se družiti, da ćeš nam biti jedan dan i domaćin. Čestitam ti hvala. I hvala ti puno i na druženju i na ovom što si danas uradio, a i na tvom lovačkom životu. Znači, nastavi samo tako da bude da je jedan dan jedan pravi lovac. Hoću, hvala. Žile, kaži ti meni, otkud ti danas ovde, jesi čest gost? Pa kako ne, ja sam ovde 20 godina dolazim. I kuma ima iz Bukovčana, ovde je lovac u Nikinci. Ja znam samo jednog čovjeka iz Nikinaca, Alberta iz Bukovca. Je, to je taj baš. Da Alberta iz Bukovca, da. Da, znači preko njega si ovde gost. Kako ne, ja imam eto tu i tamo 40 godina, 20 godina dolazim ovde u ulov i uvek je bilo ekstra. Prva liga, domaćini, druženje, lov i sve ostalo. Znači, tako i danas liga. Bilo. Pa isto, da. I tek će da bude sad. Jedino što smo mi bili gore na čelu. No, najlepše mesto. Je. Nije bilo ništa, sunce, nema. Sunce, ceo dan. Grelo na sunce. Grelo na sunce. Danas bilo idealno, što kažu, u lovu. Palo jedno svinča, dva šakala, tri, kažu, neki kažu tri, neki dva, mi smo vidjeli Viđeno dva. Viđeno je tu što, šta, mi nismo Bog zna šta, ali nema veze. Bitno je druženje, najvažnije druženje u lovu, ništa drugo nije bitno. Mi smo držali poziciju gdje su nas postavili. Jeste, poštujemo rad, red, disciplina, nema tako tuda. Je. Maksimalno smo ispoštovali sve, pa ja ne mogu da vjerujem. Srebačka posla, voli pa ti Ivani, baš to lepo. Jeste, bilo je odstreljeno, bilo je lepo, rad, fino, urađeno, jest. Tako da rad, red, nema greške. Kaži ti meni malo o tvom lovačkom životu. Od koliko godina lovac, kako je to sve krenulo, ali ima neke tradicije u lovačkoj kući? Ima puno tradicije, ali lovac sam od 18. godine, šta da ti kažem. Kad sam mogao da nosim pušku, tad sam lovac i pa počelo je tako, eto. Bila to ljubav od malih noga, ali nisimo s kim, znaš, nemaš s kim, ali uvukao me jedan profesor tu iz Bukovca, pokojni je Pavle Bugarčić i eto, šta da ti kažem, dao mi kera prvo, bio balkanski gonič, ni manje ni više. I to traje dan danas. Dan danas, daj kerovi, oružje, lovi, šta da ti kažem, volim to, nema, to je moj život. Da nema lova, nema ništa. Što kaže, da ne kažem što kad na druž Ilija Bogović lude, pa volimo lov. Tako da to ide sve u redu, što kaže. Tako to ide. Da. Kako si rekao, ima nešto zanimljivo, moram da kažem gledalacima kad smo pričali danas u lovištu. Kaže, kad smo pokušali da objasnimo gde je Bukovac, sad pita jedan kolega, kaže on, pa to ti ko ne radi sa s druge strane. Znači, ne radi s novosadske strane, ili tako? S druge strane. Gleda u Bačku, Vale. Gleda u Bačku. E, tebi hvala što si bio naš gost danas. Daće Bog, bit ćeš i domaćin jednog dana. Ko bit ćemo, zvaćemo, pa skako, da. Ne. Pokazat će mi nešto, šta da kažem. Jest. Bukovac, inače, da. Jedno lepo lovište na obroncima Fruške gore. Da. Tebi hvala što hvala si bio lepo, gost. Hvala lepo. A mi idemo nazad u Savu, čeka nas večer. Pa to je najvažnije sad. Idemo. Dženja.